Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu metodom determinanti rešavamo sistem jednačina x plus 5y jednako minus 17 i 3x minus y jednako minus 3. Ovde je ovaj sistem ima dve jednačine sa dve nepoznate. Dakle, u opštem slučaju, ako vi imate tako neke dve jednačine sa dve nepoznate, na primjer, jednačinu ax plus by jednako c i drugu jednačinu dx plus ay jednako f. Prvo što treba da se uradi je da se nađe determinanta celog sistema delta, gde ćete stavljati u okviru determinante kao prvu kolonu koeficijente uz x-ove, a druga kolona su koeficijenti uz y-ove. Dakle, mi ćemo to ovdje isto da uradimo. Znači, determinanta će nam biti koeficijenti uz x, ovde kada nemate ništa uz x, smatra se da je koeficijent 1, znači imamo koeficijent uz x 1 i 3, kao i ovde što su bili a i d, i imamo koeficijente kod y je petica, ovde takođe ako nemamo ništa, upišemo jedinicu, znači koeficijenti kod y su 5 i minus 1. I kako se sad rešava ova determinanta? Rešava se tako što ova dva pomnožimo. Dakle, bit će 1 puta u zagradi minus 1, minus, množimo sad ova 2, znači bit će 5 puta 3. To je sada dalje jednako, 1 puta minus 1 je minus 1, 5 puta 3 je minus 15. Minus 1 minus 15, to je minus 16, to je naša determinanta sistema. Sada ćemo naći determinantu po x, opet kada imamo ovako neku formulu, mi prekrijemo ovu kolonu, da kažemo, gde su x-ovi, ali na tom mestu gde su trebali da budu x-ovi, mi pišemo ove slobodne članove. Znači, prvo su trebali da nam ovde budu x-ovi po y, ali s obzirom da je determinanta po x umesto x-ova, pišemo ove koeficijente za slobodan član c i f. U ovom slučaju to su nama minus 17 i minus 3. Znači, u ovoj koloni napišemo te slobodne koeficijente, dakle minus 17, minus 3, i koeficijente uz y također prepišemo, znači to su 5 i minus 1, i opet rešavamo determinantu tako što množimo ova 2, pa minus množimo ova 2, dakle bit će minus 17 puta minus 1, pa minus 5 puta u zagradi minus 3, to je dalje jednako. Minus 17 puta minus 1 je 17, minus 5 minus 3 je plus 15, 17 plus 15 je 32. Sad, ako mi je lakše, ja mogu ove koeficijente isto ovde da ispišem, znači naši koeficijenti a je bio jednak 1, b je 5, c je minus 17, d je 3, e je minus 1 i f je minus 3, gledajući, da kažemo, ovu formulu. Ostalo nam je samo da nađemo i delta y. Ono se dobija tako što umesto ove kolone y, koju smo blokirali, opet pišemo ove koeficijente našeg slobodnog člana c i f, a koeficijente po x napišemo u ovoj prvoj koloni. Dakle, prva kolona 1 i 3. To su ti naši koeficijenti, a druga kolona će biti ovaj slobodan član, znači minus 17 minus 3. Opet isto množimo ova 2, 1 puta u zagradi minus 3, minus, pa množimo ova 2. Dakle, bit će minus 17 puta 3, to je sada dalje jednako. 1 puta minus 3 je minus 3, minus i minus daju plus, 17 puta 3 je plus 51. Minus 3 plus 51 je plus 48. Na kraju nam je ostalo da dobijemo x. X će biti jednako delta x kroz delta po ovoj formuli. To je dalje jednako delta x nam je 32. Kroz delta nam je minus 16. To je dalje jednako 32 kroz minus 16. To može da se skrati sa 16 i gore i dole. Dole će ostati 1, dole 2. Znači imat ćemo da je to minus 2 kroz 1, ovaj minus sam podigao gore, a minus 2 kroz 1 je minus 2.
I potrebno je da nađemo y, y će biti jednako delta y po delta, gledano po ovoj formuli. Delta y nam je plus 48, a delta nam je minus 16. To opet može se skrati sa 16, dole će nam ostati 1 gore 3, 48 kad podelimo sa 16 dobije se 3. Ovaj minus ćemo staviti kod razlomačke crte, dakle bit će minus 3 kroz 1, pa ovaj razlomak i ovu jedinicu ne moramo dalje pišemo, dakle bit će samo minus 3. Znači dobili smo da je naše rešenje ovaj način uređen par xy minus 2 i minus 3. To možemo da proverimo da li je tačno tako što ovaj rešenje ubacimo u neko od ove dve načine, na primjer možda prva, dakle bit će ovde x, odnosno 1 puta x, a x je minus 2, dakle bit će 1 puta minus 2 plus 5 puta y. Znači to je 5 puta, a za y smo dobili da je minus 3 i to treba da bude jednako minus 17. 1 puta minus 2 je minus 2 plus 5 puta minus 3 je minus 15 da bude minus 17. Znači minus 2 minus 15 je minus 17 i dobili smo da je minus 17 jednako minus 17, što znači da je ovaj naš sistem tačan. Naravno, vi za vežbu probajte i da uvrstite rešenja u ovu drugu jednačinu, čisto da proverite da li je rešenje u potpunosti tačno. To je to što se tiče ovog videa. Zadatak je skroz šablonski, potrebno je da naučite ove formule i da provežbate 2-3 primere i bez problema ćete moći kasnije da radite svaki zadatak ovog tipa. Pozdrav i sve najbolje!